neka prošla vremena, novembar i decembar su bili meseci kao signal za poslednji trenutak o obezbeđivanju zaliha mesa za predstojeću zimu. Zamrzivači i takozvani sandučari u velikom broju seoskih kuća bili su puni mesa, a malo koje domaćinstvo na selo nije sušilo kobasice, slanine i šunke. Danas je slika drugačija. Put priča o svinjarstvu tražeći domaćina koji je vredan, radan, posvećen svom poslu i znalac u istom. Negde smo dobili sve preporuke za našeg današnjeg domaćina, Svetozara Cvetu Murgaškog sa Čeneja. Svetozare, odnosno Cveto, da vas pitamo, teško li je baviti se svinjarstvom? Pa teško je kad životinje 365 dana treba u godini da jedu. I to treba na vreme im dati da jedu i sve, i vode i... Ima li dan odmora, imate li godišnji odmor, imate li bar... Ja ne radim uopšte, sin i unuk rade. Ja sam bio od korone prošle godine bolestan i ostale mi posledice. Kažu, pravi domaćin se ne pita koliko ima. Jel, to sin vodi računa. Rasa je bela? Bela je, rasa je landras, bekši i šta ja znam. Naš domaćin Svetislav Cveta Murgaški sa Čeneja ima oko 40 svinja, belih, domaćih. Ta rasa nastala je ukrštanjem domaćih i uvezenih. Većina njih je u tovu i čekaju narednu godinu da dođu na red. Pričajući sa stručnjacima sa Poljoprivrednog fakulteta, sve više se gleda mesnatost svinje, znači slanina je u drugom planu, da. A poentira se na mesu. Da li i vi tako uzgajate vaše? Sin pravi sam koncentrat i donosimo iz jedne pekare hleb i daje hleba i to, peciva raznih. A to kažem, odnos masti i mesa kada se zakolje? Ne znam, uopšte ne gledamo to koliko ima, jer slanina je mesnata do duše. Nije Ali čvarci se brzo pojedu. Čvarci se najbrže pojedu. Na temu svinjarstva sa Miroslavom Polovinski-Horvatović, višim naučnim saradnikom ovde na Poljoprivrednom fakultetu. Mirjana, negde je uvreženo mišljenje da mali poljoprivredni proizvođači svinja vole da je svinja velika i da je tovljenik, jel tako, da ide u količinu. Vidite, ovde se mi bavimo svime i svačima i jedno od naš je da pomognemo poljoprivrednim proizvođačima, naročito manjim, koji čini mi se da ponekad lutaju kada pokušavaju da se upuste u tržišnu trku. Mesnatost je izuzetno važna kao merilo kvaliteta tovljenika i ne samo iz razloga što je mesnatost važna, već zato što ako su mesnatije svinje, jeftinije je tov. I neka težina od 108, 110 kila je idealna jer je vam tad odnos mesnatosti skoro pa najbolji. I... Poenta priče da mi radimo sa malim i sa velikim proizvođačima podjednako i pokušavamo proizvođaču da izađemo u susret da bude tržišno orijentisan i da ne izgubi tu tržišnu bitku koja je veoma surova u sadašnjim uslovima, gde teži da taj kilogram prirasta bude što jeftiniji i da ima što mesnatije svinje da bi one bile što jeftinije za njegovu proizvodnju. Stručnjaci uvek preporučuju da svinjsko meso stavite u zamrzivač dok je još sveže, tako će na najbolji način da sačuva svoj kvalitet. Međutim, kako da znamo da li je ono bezbedno za upotrebu, pitali smo znalce. Iza nas su svinjokolji. Da. Postavljam da ste i vi završili taj posao. Pa ja sam.
Zaklao sam tri krmače koje su bile tonu preko tonu teške. I posle šta se radi? Imate i svoju pušnicu? Imam pušnicu i sušim. Normalno. I prodajem što je višak. Ostane li? Ima li viška? Pa ima viška kad tonu... Kad unuka i unuk ne jedu domaće, već iz prodavnice i tako. Je li lepše to iz prodavnice? Šta im kažeš? Pa njima je lepše. Ne može se porediti. Jedu paštetu, ribu i koje šta. Često možemo da vidimo i u marketima velikim te table slanine i šunke, ali to ne može da se poredi sa domaćim. Ne može, kad ti ne vidiš da se ono šeta u oboru i ne zakolješ ga kad je sveže, to nije to. To se lepi za prse što ima u marketima i tako, lepo je umotano, sve to stoji. Predstavila sam vas kao višeg naučnog saradnika, bavite se istraživanjem ovde na fakultetu, koja su to neke istraživanja koja sada radite? Već duže vreme radim na odeljenju za svinjarstvo sa profesorom Ivanom Radovićem i imali smo stvarno veliki dijapazon tema. Najviše smo radili sa mesnatošću, a u poslednje vreme se okrećemo i kvalitetu mesa, s tim da mesnatost u jednom momentu, pošto je to osobina koja se lako unapređuje i sa pravilnim merama to će doći do svog nekog biološkog maksimuma, nadam se, u poslednje vreme počinjemo da se bavimo i kvalitetom mesa gde hoćemo da utvrdimo učestalost pojave bledog, mekog, vodnjikovog mesa koji je jedan od najvećih problema u svinjarskoj proizvodnji. On je problem osim za potrošača koji kada vidi onako svetlo meso baš nije nešto srećen, što je onaj iscedak od mesa, a sa druge strane to i za proizvođača, prerađivača tih nije baš srećna okolnost. Ali to meso u stvari zdravo? Sve je ispravno. Sve je ispravno, samo bledo, meko, vodnjakovo meso se uglavnom dešava iz više razloga. Nekad je dužina transporta, nekad je stres životinje pre klanja i uvek imate određeni postotak, samo što je cilj da taj postotak smanjite sa pravilnim menadžmentom, pravilnim rukovođenjem, što kraćim transportom, u što manju moguću meru. Kod Cvete Murgaškog meso se nakon klanja suši na starinski način. To je i razlog više zašto mu se mušterije vraćaju i uvek ima novih. Koliko dugo sušite? Od kad imate svinje ili ste to nedavno počeli? Pa sušim od kad imam svinje. Napravio sam pušnicu i to sušim. I to je od uvek je bilo za prodaju ili... Da, od uvek, malte ne. Čvarke smo sve prodali, kobasice od kuće, ostalo kulen da se prodaje, to još nije zrelo. Da li sin, snajka odlaze na pijace ili se sve prodaje na pijacu? Sve od kuće prodamo. I šta se najviše traži? Pa kasnije se traži kulen kad je vreme za kulen, ali sad kobasice i čvarci i to. Što se tiče prasadi, pretpostavljam da ste i to uslužno klali sad pred ove praznike? Nismo klali, ostali smo da to vidimo. Ostavio je sina to vi. I dokle sad to traje? Pa do iduće godine. Do nove godine to će biti 200, preko 200 kilo teški. Sad stavite u sušaru, koji je vremenski... Pa par dana, od ujutru do uveče se loži za kobasice, a za meso zavisi... Stavite, pretpostavljam, u salamuru? Da, u salamuru. 6 nedelja stoji u salamuri, kako Bog zapoveda, ne. Nije ubrizgano slano samo da bude, kao ovi mesari što rade. To je po starinski način se radi. 6 nedelja u salamuri, onda se, je li tako, malo dimi? Da, onda se dimi,
stavi se u vodu da se izvuče so viška i onda se dimi. Odsedi se i dimi se. I koji je to vremenski period dok šunka ne... Pa, ovaj se zavisi kolike su šunke velike i to. To je nedelj, dve dana, tri. Sve zavisi koliko su velike šunke. Malo prije kada smo se pripremali za razgovor, rekli ste da kada procenat mesnatosti poraste za 1%, to je značajno za svinjare. Da, veoma je značajno. Znači, mi smo imali neki screening ili monitoring, kako hoćete, 2018. kada je dosta mojih kolega izlazilo na teren i obilazilo farme po Vojvodini. Uglavnom, sa svake farme je izvučen neki prosek mesnatosti 2018. Mi smo ponovili istraživanje 2022. i 2023. na nekim od tih istih farmi i primetili smo konkretno za jednu farmu koja ima oko 20.000 tovljenika godišnje, da je procenat mesnatosti povećan za 1%. To je direktan rezultat dobrih selekcijskih metoda, dobrog menadžmenta na toj farmi, ali i to je ogromna ušteda za tu farmu. Ako se zna da za kilogram prirasta mesa i kilogram prirasta masti, razlika je u 3 do 4 kg. Znači, na 20.000 svinja u 1% ogromna je ušteda. I to je direktno dobro za proizvođače i za tu farmu. Jer ona je tržišno bolje orijentisana i ima veće šanse da u vremenima gde vi imate fluktuacije sa cenom, sa svim, izađe lakše na kraj. I kažete da je negde vaša uloga da napravite spregu sa tim manjim proizvođačima, odnosno i da ih edukujete, da im pomognete, da ne lutaju. Kakav je feedback, kakav je, imate li neki pozitivan odgovor? Mi smo ove godine imali da smo izlazili na teren preko regionalnih odgajivačkih organizacija po Vojvodini, gde smo prezentovali svoje rezultate o mesnatosti kao rezultat projekta kod profesora Ivana Radovića. I mogu vam reći, reakcija proizvođača je veoma različita. Imali smo da su se proizvođači pobunili, malte ne, ustanak, zato što su mislili da to ništa ne valja. Opirali su se tom načinu, naročito najavi da će mesnatost ući u ocenu na liniji klanja. A sa druge strane, imali ste manje proizvođače koji su hteli da nauče da bi bili poslovni, da bi imali veću šansu da opstanu. Pa su nam tražili savete, pitali kad se završi predavanje, gde ste vi bili srećni, jesu oni shvatili da mi u suštini želimo da pomognemo i da povećamo njihovu mogućnost da u ovim vremenima prežive kao proizvođači. Što im kažete tada? Koji su to saveti koji su najznačajniji koje im date? Pa znate kako, zavisi svaki put od problema sa kojim se suočavaju. Ali da ne srljaju u svojim odlukama, da budu veoma obazrivi i imali smo jednog proizvođača koji je rekao voli velike svinje kad su šunke od tovljenika od 150-160 kila. Ja kažem, sve tu u redu, ali vas taj tovljenik skuplje košta. Mislim, morate imati to, ako imate tržište za tako nešto, to je u redu, ako volite čvarke. Da li je negde, računam, to je negde pitanje tradicije naše, je li tako? Pa, znate kako, svaka tradicija se menja prema tržištu, znači mi možemo, ali da bi se sačuvali, da bi sačuvali tu tradiciju, mi moramo da sačuvamo sebe, moramo da sačuvamo našu proizvodnju. I to je drugo, kada neko drži za sebe jedno, dva svinčeta, drugo je kada prodaje tovljenike na veliku klanicu. U samom procesu klanja veterinari apeluju da se meso obavezno pregleda kako bi se izbegla trihineloza, ali i ostale bolesti koje narušavaju zdravlje čoveka. Imamo veterinare, ali problem je jer plaćaju velike dažbine i neće da rade. Ne isplati im se da rade. I tako da ćemo
dolazi iz Kisača veterinar, ali izgleda da će u maju i on otkazati. Ali recimo sada kad hoćete da zakoljete svinju, ili vi nosite na pregled? Da, mi nosimo na pregled, obavezno se nosi meso na pregled. Platimo koliko treba, koliko on kaže. Do sada niste imali problema? Ne. Sve to ono što je meni još interesantno, a pričali smo malo pre, ta radna snaga, radi unuk, radi mlađa generacija, da, porodice. Radne snage na isplatu nema, na platu nema. Nema radne snage, kakvi, to je problem za radnu snagu, opasno. Cveta Murgaški ne odustaje od starinskog načina uzgoja tovljenika. Čeka godinu dana dok tovljenici ne dobiju bar 200 kila. Kaže, voli da posluša struku i nauku, ali ipak uradi onako kako se nekada radilo i tako će i nastaviti.